Biću veoma kratak i nadam se jasan. Odgovoran sam naravno danas za današnji poraz. Osjećam tu odgovornost i odmah posle dolaska na Marakanu sešću sa, nadam se, što pre sa upravom kluba da donesemo odmah odluku. Hvala. To prepustite drugima, ja se osjećam odgovornim, tako da nadam se što pre da sednem sa upravom i da donesem što pre odluku. Hvala. Pa dobro, kako mogu da se osjećam? Presrećan sam. Prvo, želeo bih da pohvalim moje igrače. Danas na prikazanoj igri pokazali su kako se bori za dres koji nose. Dali su svoj maksimum u svaki duel, što se kaže, ulazili 100%. Ono što smo ih hteli, mi smo se povukli, prepustili Zvezdi inicijativu, igrali jako agresivno u sredini terena. Iz tih polukontri i kontri pokušavali da ugrozimo naš najveći klub u Srbiji. I u tome smo i uspeli, posle jedne duge lopte, njihov štoper je loše procenio, a Marušić je sam izašao jedan jedan zgoman, postigao pogodak. I drugo poluvreme smo isto iz tih polukontri i kontri imali još 2-300% šanse, gde smo izlazili jedan jedan sa Bajkovićem, gde on sjajno intervenisao, gde su vadili loptu, što se kaže, sa linije, ali moram da priznam da je Crvena Zvezda imala svoje šanse i da je Zvezda pobedila ne bi bilo nezasluženo, ali opet kažem ovako, mi smo uzeli sva tri boda, ja čestam mojim igračima na prikazanoj igri, na zalaganju, na htelji, na želji, na volji, jer tako se igra za bodove i tako se bori za klub. Pa znate kako, to je fudbal. Jednostavno, ja Crnu Zvezdu jako dobro poznajem, igrao sam tu ceo svoje detinjstvo, malo sam proveo na Marakani, igrao sam prvom timu Crne Zvezde i znam šta je posle kiksa kad ideš negde, gostuješ, igraš, maj, kakav je to veliki pritisak. Crvena Zvezda je danas imala njeni igrači, to jest imali su jako, imali su pokazali su veliku želju, imali su veliki pritisak, ali jednostavno igrali su jako visoko, što smo mi i čekali, imali smo, postavili smo tako igru da imamo dva spoljna visoko igrača, levo i desno, Marušića i Obradovića, koji su jako brzi. I ste, kažemo, ponavljam još jednom, Stefan Babović, Nikolić, Milovanović su sjajno odradili svoj posao, kao i moji defanzivni igrači, sad ajde da ih ne imenujem sve, ali želim svima da čestitam. Mogli smo Zvezdu da pobedimo ubedljivije, kažem, mogla i Zvezda nas, ali opet kažem, sad Crvena Zvezda je veliki klub, ne bih želeo sad trošim reći, ja imam srca, želim sve najbolje i želim da ove godine osvoje titulu, jer smatram da imaju tim za to, imaju sjajnu podršku navijača, imaju dobru upravu kluba i samo malo, što se kaže, se trgnu, se probude, da igraju, što se kaže, za grb koji nose. I mislim da će to doći sve u redu jer moraju da shvate Crna Zvezda veliki klub i da kad igraju za Crnu Zvezdu moraju na svaku utakmici, da li to bio Voždovac, da li to bio Partizan, kao kad igraju Partizan, da daju 100%. Pa znate kako, ja od sveg srca želim da Zvezda ove godine osvoji titulu posle 6 dugih godina. Mislim da je titul i mesto Ljubice Bogdana 1A. I ja sam siguran da će to i doći. Crvena Zvezda je veliki klub i jednostavno malo jesu emocije pomešane. Ja sam ponik od Crvene Zvezde, bio sam kapitan Crvene Zvezde, sa Zvezdom sam osvojio 3 titule, 2 kupa. Sve one najljepše trenutke koje sam proveo u mojoj fudbalskoj karijeri, proveo sam u mom klubu i prema tome ja im taj klub jako puno volim. Danas jednostavno emocije na tog utakmice nisu smjela da postoje, ja sam profesionalac, moje emocije su danas bile ka Voždovcu, ali siguran sam da od posle ove utakmice opet i moje emocije biti ka Voždovcu i ka Crnoj Zvezdi i ja im želim od srca da ove godine osvetiti, ove sezone osvetiti. Pa dobro, Crna Zvezda ima svog trenera, ja sam trener koji je usponu, trener koji je mlad, trener, lagubika bih rekao, i svi mi bivši igrači Crvene Zvezde koji se bavimo ovim poslom sanjamo velog dana sedma klubu Crne Zvezde. Ja taj dan sanjam, da li ću ga dosanjati, ne znam, vidjet ćemo, ali sigurno da moja želja je da jednog dana budem trener Crne Zvezde. Pa ne bih sad ništa da ja komentar što ima tu drugi da pričaju, ja bi naravno voleo da jednog dana budem trener Crne Zvezde. Crna Zvezda sad ima svog trenera koji je dobar, koji trenutno nema rezultate, ali sigurno ima neki svoj kvalitet. I ja sam trener Voždovca i u ovom trenutku samo razmišljamo o mojoj ekipi Voždovcu.